Možete li, Zorane, da nam kažete šta se ovde danas sve dogodilo i šta se zbilo u proteklih zadnjih par sati? Ponišli smo sada se došli ovaj zamjenik načelnika i jedan policajac i moram da uklonim u barikade. Šta znam, zvali smo dolje ovaj krizni štab, oni su došli i oni su, šta znam, došli sa mašinama, potpolisom u zemlju tamo, šta znam, skroz. I onda smo mi pošli, šta znam, došli građani iz Vimpa Toka, Čuške, neka stabla, tako sekli na putu i tako postavili opet neke malenke barikadice, tako. Znači, barikada je ponovo postavljena na ovom magistralu? Da, to je nešto nije baš, ima dosta, samo neko drveće, tako. A možete li nam reći ko je tačno učestvo u uklanjanju ovaj barikada? Pa, šta znam, iz pazara su došli, do pazarske su neke mašine, iz pazara ovaj... Policija, šta znam. Znači, policija Republike Srbije. Republike Srbije, da, iz pazara.